Evo ga, Ćao Vlado. ljudi, evo nas ponovo u Minecraftu, tu su moji drugari i jedna drugarica, a to je Vlada Đako. Marš. Šalim se, nemoj me ubiti, brate. U ovoj Tu epizodi su samo moji drugovi, borbeni i... Ej, marš tamo. Tu sam ja. Hoćeš da ti izbacim iz klipa, bre? Ne možeš. Čekaj da... Jel ima ovdje neki mač? U stvari šta će mi mač? Idemo. Znači danas ovo tražimo rude. Razne rude, idemo. Ponesite drva i ugalj. Ćuti. Čekaj. Brate, jel ima neko kamenje? Kamenje, šta će kamenje? U stvari daj mi ruda gvožđa. U stvari kameni. Daj, A ko mi ukrade? treba mi 3 rude gvožđa. Treba i svakom. Koliko? Daj, gdje je ostatak? 3 rude gvožđe, otkud ti gvožđe? Evo, vratit ću. Ej, gdje ste vi našli ove rude? Ja bio malo kopao. Ajde, idemo. Čekaj da napravim gvozdeni kramp. Stopiraj video dok pečemo. Da, stvarno. Znači, stopirat ćemo video dok pečemo i dok pravimo stvari. I kao što vidite, napravili smo stvari i idemo da kopamo rude. Za mnom. Za Markom. Juhu. Za Vladom. Vlado, ti... jeste vi poneli baklje? Ja sam pono ugalj. Ja imam 4 baklje. Dobro, gdje si? Mitroviću, koliko imaš? Uvijek, brate, kad snimamo klip je mrak. Da, to imam gupa. Ajde, idemo ovdje dole. Koliko imaš uglja? Imam 16. Lepo bi bilo ono, kao da ubacim u klipu, kao onako. Evo, promeni mi onako da je kako se zove, naprimjer, da je nama noć, a u klipu dan. Ha. To je jedno ako uzmeš X-ray. Da. A šta će mi u ovom rudniku kad ovdje nema ništa? Alo, šta Pa ima dole, neću valjati pokazuje odmah. cigle? Pa... Ja ću vama dati baklje, vi postavljajte. Daj meni. U stvari idem ja na home da uzem baklje. Dobro. Ako ovdje uopšte ima. Mitroviću, ja ću vamo da kopam ti na drugu stranu. Jel ovdje ima baklje? Tu nema. Pa nemamo baklje. Ja imam dosta. Ima ovdje. Našao sam rudnik. Ja ću da napravimo doista pića i nekoliko. Našao sam i ja taj isti rudnik. Ja neću, tamo sigurno ima zombije. Bojiš se? Našao sam Neću da me ubiju. Opa, tu ima seme bundeve. Našao sam dijamant. Daj, brate, to će nam vrediti. Otkud ti dijamant, debilu jadan? Ugalj u plavoj boji. Otkud ti dijamant ugalj u plavoj boji? Kupio sam lapis lazuli. Lazuli. Daj, Vlado, prihvati me. Ja kopam na drugu stranu pa ćemo se naći. Daj da ja ovdje negdje strpam baklju. Samo da mi voda... Evo ugalj. Ja mislio da mi ne upadne voda pa da ne smetam. Da ne crknem. Znači ljudi, vjerujem da je malo glup bio ovaj prošli video lov na hranu. Jer... Zbog Vlade je interesovan. Da, zbog Vlade. Sada ne kažem, izvini Vlado, ali morao je on da traži te varpove i to, i zbog njega je propao klip. Izvini, a nisi trebao tražiti te varpove, mislim. Pauk, je kod vas pauk ili kod mene? Kod tebe, što? Kako vidiš ti? Pa čujem. Ja koristim, Vlado, ovo što si ti kupio za 2 dinara. Pa što to koristiš? Pa nemam drugo kamenje, evo sad ću da zamenim. Za čega će ti to? Uvidi ovo, brate. Evo metal. Čekaj da kliknem F3. Mitroviću, za čega će ti to? West, South, North. Šta je ovo sve? Mislim da je ovo...
da je dobar, da će Na biti 10. dobar klip ovaj. Samo da još nađemo DMD i bit će... Ne, tamo sam našao. Super, Ko da sam našao dijamante s radim. da. Metal sam našao. Treba nam i baklje da postavim. Kako si ovdje uspio? Još jednu baku. Vlado, Vi se snađite gdje zvukovlje. si ti? Ja sam tamo, te mi je Ja nik. tragarim u ovim rudnicima, brate. Vidiš ono što je Vlada kupio za 2 dinara. Vlado, A? daj da se ja teleportujem do tebe, ovdje nema ništa. Šta me lubenica? Daj prihvati, ovdje nema ništa. Joj, treba baklje da se postavi. Tako. Ja imam. Imam. Opet si mi pobegao. Pa ja bežim svuda. A daj! Marko, ja sam bliže dijamantima. Ne znam ni gdje su. Sad ispod niko nima. Opa, neka kuća. A Vlado, zašto mi bežiš? Sad ima da me prihvatiš da čekaš. Neka kuća, možda otvoriš čest. Ovdje ne može se zaključa. Daj, pošalji. Prihvati. Prazni častovi. Sam prihvati. Evo, Ajde. da pogledam. Ajde, brže, ajde, lagano, ajde. Čujem zombija. Neće da me ubije. 6 minuta, ajde Vlado. Jao ne, ovdje je zombi. Idemo na drugu stranu. Tako, sami nemoj biti prihvat. Pa to je, voda. Voda će nam trebati i kremen, ajde. Znaš zašto će nam voda trebati? Za baštu. Znam. A nemamo ovu lopatu. Lopatu. Misliš motiku? Ne, ovu... Kako zove ono govno? Seme? Čekaj, onu flašu kao... Da, pa šta? Našao sam nešto. Da vam kažem, obično su na dubini od 11 metara dijamanti. Da. U Vlado, gdje je sad opet otišao? Našao sam dijamante. Kako si ih našao? Šta je našao? Dijamante, evo 4. Vrati. Stojat će kod mene. Marko! Molim te, evo ti. Brate, kad sam ti dao da snimaš? Sam lepo rekao na početku da sve delimo što nađemo. A naću još dijamanata, Ali čekaj. nije problem to, nek delimo sve što nađemo. Pa to, Da, sebičan si Vlado, malo puno. znaš, da me pratiš. Sad ću da imam metalni kramp ako nađem Kako dijamante. tebi kad ti imaš X-Ray? Evo, ovo je zaštićeno. Ko ima X-ray? Vlada, jel ti imaš X-Ray? Ne. Ne. Ja nemam X-ray. Šta je ispred tebe? Ispred mene je pećka. I klikni X da... Znaš šta je ispred mene? Šta? Klikne miksi, Kamenje. ništa. A zlato? Crven kamen. Hoće nam trebati crven kamen? Imam Treba će nam za mašine neke. sve sam komad iz onih častova. Ovo ja sam uzeo. Ideš? Čekaj, uzem ove. Čujem vodu, sad kad mi upadne ovdje. Čekaj, Vlado. Ja Imam moram... još 13 baklji. Dijamanti. Gde? Evo ovdje. Vidi stvarno. A zaštićeni su ovi. Dobro, bar koliko si uzeo? 1. I ti 1, vrati mi jedan. U stvari evo, nek u tebe stoje. Dobro. Koliko imaš? A kome ćemo, imam 6 komada, prvo ćemo napriti mačeve. Da, svi ima po jedan. Da nas ne ubiju kao tamo lov za hranu, kao. Da. Kad nas... Vidi Ko? redstone. Brate, Tamo sam tada uzmem tu dijamantsko delo. ovo, brate, izgleda je bogato ovim. Jel ima neko... Sad mi je tako žao ovih dijamanata, sad bih tako uzeo. Ko ne bi. Oni ko ne zna igra Minecraft. Ti redstone. Šta, brate, kako tebe? Ja samo kopam pravo i šta nađem našao sam. A neko me prati.
To sam Iskopaj taj redstone. Treba će nam za mašinu. To proizvodi kamen da nam moramo svaki put da... Daj, klikni jednom na neki redstone. Ja koliko imam kamenja neće nam ni trebati. Šta, nemaš više baklje? Ne, Ko, ja- 12 a. baklje. Čekaj, šta sam htjela? Da. Vlado, šta se gleda za visinu, x ili y? Ja sam glupa. Y. Dijamanti! Kako mi stalno promaknu. A bar Kako sam novce dijamante? Ja ću ih, Vlado. Mitrović stoji u mjestu. To! Vlado, gdje si ti? Čekaj, 4 dijamanta sam našao. Vidim vas, Ajde. vidim vas. Evo ti. Kako nas Metal, Tvoje ime, čekaj. metal. Crven kamen. Crven kamen. Čao. Mitroviću. A šta ti, Mitrović, imaš X-Ray? Ne, Kako si nisam nas gledao. onda video? Pa vidio sam imaš Dana, jel tako? Ja, da. svakako bi otišao tamo po ovaj crven. Ajde, beži od mene. Neću, Zlat. brate, sada da imamo X-Rayeve, pa nije fair, Pa brate, pa onda. što ti kopaj vamo, Mitrović je vamo, ja ću vamo. Ej, tamo sam ja krenuo. A, niko nije tamo otišao. Ode zemlja. A kod zemlje ima najviše dijamanata. Kod dijamanata ima najviše dijamanata. Ne. Da, čekaj. Imam 13 metala. Ja samo idem ispred, šta naleti. Evo ga i crven Vlado, kamen. koliko imaš dijamanata? Nisam ga ni vidio dok nisam stavio baklju. Kupili smo, sad ću ti kažem. Čekaj, traje 11 minuta. Kupili smo Dobro, 18 ajde. manata. To je to što se tiče ovog videa, znači tražili smo rude, znači mi ćemo tu još malo rude Nemoj tražiti. to. I to je to i čao.